Charlie! Charlie! I zašto trailer za GTA 6? Pusti ga ranije. Pusti li ranije? Ne, za... Dođi, dođi, brzo gledamo. Dođi, brzo da gledamo. E, jebete me. Ne, odmah Tešić gleda u live-u. Pa šta je ovo? Sprdao neko? Ne, čekaj. Sedi, sedi. Rockstar. Ne, ne, evo. Ne, evo ga! Au, brate. Grand Theft Auto 6 trailer! Pa kada je zašao? Šta? Jebete me. Ne. Jebaću ti majku, ej! Puštamo trailer sad, jel može? Ne, nije, brate. Ne znam. Ne mogu, ne mogu. Staj full screen, full screen. Čekaj, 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 stani, vrati nazad na 0-0. Gle, ovo jebote. Iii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 i
Ali možda će nas izjebu. Bra... Kako trailer pustili ranije. Ne, ja ne mogu da verujem da je ovo trailer za... Rockstar... Ali možete zajebali pustili ranije. Zajebao se da neko sigurno tamo. Gle, ja ćemo da bude dobro. Lele, sire, ali ćemo da bude dobro. Meni ovo ne mogu se. Ima ono mood u blato. Ne, zezve ono što smo... Ej, brate, da. Brate, mili. Ja svaki put se oduševim kad vidim. Ja ne mogu da verujem. Ide refresh. Ladno tre... I gledaj, minuti 30, kao što sam mi rekao. E pa ljudi moji, ispraznila se baterija. Ovde završavamo ovu epizodu Vlogmasa, ja mislim da bolje nismo mogli da završimo. Izašao je GTA 6 trailer, ljudi, izgleda nenormalno ako niste otišli na Rockstar, ako niste pogledali, idite na njihov YouTube nalog i pogledajte, ono je haos živi. I ono što ja mogu da kažem jeste, kao što možete vidjeti, promijenio sam profilnu i banner, zato što sam teo da ispoštujem Rockstarov način, kako se zove, promovisanje GTA 6-ice i teo sam jednostavno da uđemo u taj ceo mode. Za 2 godine izlazi igra, nema veze. Da, ne punih 2 godine.